Dakle, imamo rešenje, porodična politika je rešenje i srpska žena, svaka žena koja živi u Srbiji uvešće Dveri u Skupštinu Srbije, zato što žene razumeju porodičnu politiku. Žene su danas najubespravljenije u Srbiji. Trudnicama se oduzima 35% od plate kad odu na trudničko bolovanje, a imamo belu kugu. Radimo i žene i muškarci od 9 do 17 časova i nemamo vremena da se posvetimo svojoj porodici i deci. Kada se Dveri budu pitale i odlučivale, radit će se od 7 do 15 časova i drugi deo dana imat ćemo mogućnost da se posvetimo svojoj porodici i deci. Srbija je ženskog roda. Žena će roditi budućnost Srbije. Žena će uvesti Dveri u Skupštinu Srbije. Žene bolje razumeju politiku porodičnu za koju se Dveri zalažu. A muškarci, muškarcima obećavamo, onima kojima je stalo do toga da budu muškarci i onima kojima je stalo do toga da veruju u Boga i u srpstvo, da brane u otadžbinu, povratak redovnog služenja vojnog roka, minimum makar 6 meseci, ne mora godinu dana, ne mora 2 godine, ali da muškarac ne bi bio slina, nego da bi bio muškarac, potrebno je makar 6 meseci redovnog služenja vojnog roka. I ono što je naravno najvažnija spoljnopolitička tačka pokreta Dveri jeste naša orijentacija ka Rusiji. Evropska unija je završena priča. Evropska unija je samo naša šteta. Put u Evropsku uniju traje 14 godina na našu štetu. Evropska unija nas je bombardovala. Evropska unija nam oduzima Kosovo i Metohiju i sastava Srbije. Evropska unija nam nameće peder balove i genetski modifikovanu hranu. Evropska unija nas ekonomski izrabljuje i ucenjuje. Morali smo sve svoje generale i državnike da isporučimo Haškom tribunalu. Zašto? Zbog puta Srbije, pogubnog puta Srbije u Evropsku uniju po svaku nacionalnu cenu. Tome je došao kraj. Mi tamo više nemamo nikakav interes, imamo samo štetu. Svav naš interes, sva naša korist je na istočnoj strani sveta. Dveri su za čvrst savez sa Rusijom. Tamo izvozimo 99% domaćih proizvoda bez carine. Tamo se razvija Evroazijska unija i Carinska unija, koje će zapravo biti unije budućnosti. Evropska unija je unija prošlosti. U Evropskoj uniji je ogromna kriza. Oni imaju problem da reše i svoje ekonomske probleme. Pa ko veruje izuzev Supermena Vučića i Deda Mrazova iz naše aktualne političke scene da ćemo iz Evropske unije dobiti bilo kakvu podršku razvoju naše domaće poljoprivrede i privrede. To je, ljudi, to je, draga braćo i sestre, poštovani građani Srbije, to je sve velika laž. Čvrst savez sa Rusijom donosi podršku onih koji nas nikada nisu bombardovali, onih koji nam čuvaju Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije, onih koji nam daju najbolje ekonomske, strateške oblike saradnje, onih koji će nam dati vojno-bezbednostnu zaštitu i energetske potencijale. Ne možemo biti neutralni. Između Evropske unije i Rusije pokret Dveri bira Rusiju.